ćeš videti. O, da, i ti da, i on. E, da, što se tiče... Dobro, vidjet ćeš. Malo, vidjet ćeš. Dari, bre, da čuva za ta priča. Znaš kako zezanje? Znaš kako zezanje? E, ovaj, što se tiče toga i da što je Sloba preuzeo to... On nema veze sa zanimljivim. Pa mislim, dobro to što se da ja moram. Nešto si preuzeo to na sebe. Krivo juče, posle svega, od kad je Miljana ušla, bio sam tu za nju. Ovaj, kad ju nisam dao ovde kiflicu, sinoć rekla mi je da joj se više ne obraća, da sam završio kod nje zato što nisam kiflicu ponudio. To mi je bilo krivo i rekla da ću dobiti najmanji budžet zbog toga, jer kiflicu nisam ovde dao. Ovaj, i to mi je bilo mnogo krivo, nisam to očekivao od nje, a to su kiflice bile od Milice Vigorić, nisu bile moje, da bi ih ja delio. E, ovaj, i to mi je bilo krivo, tako da kad si uzao danas novac podelio svima ravnopravno, meni je to okej, jer ja prvi nisam lik ovde koji radi sve za reality, tako da mislim da postoji nešto i van ovoga i van igre. Ne, tako da, da ovaj, meni je drago što si ti ovo podelio ovako ravnopravno. I svaka ti čast na tome. Ja kad sam bio dve nedelje vođa, jednu nedelju sam prema nekim ljudima pogrešio. Pokušao sam to sledeće nedelje da ispravim, da tim ljudima dam više novca. Tako da uvek u životu pokušavam kad nešto ovaj, uradim loše, da pokušam da to ispeglam. Tako da svaka ti čast, Slobo, ja ću biti tu za tebe. Da radim sve kao što god bude trebalo, pa koliko on je korespondent, govori šta ko da radi, tako da ovaj, šta god budeš rekao da treba da se radi, ja ću raditi, zato što poštujem tebe kao vođu i što se tiče ovoga ko nas kako pravi, ja ću uvek biti za to da napolju budem smešan i zanimljiv, jer zbog toga i jesam ovde, nisam ovde da vređam porodice. Da bolje, i biću uvek glup pre nego da vređam porodice, udaram ljude, gađam šoljama, vređam i ostalo.